Sounds spectacular. Imamo još jedno iznenađenje večeras, u stvari dva iznenađenja, evo sad će i drugo, na drugi pult. Pa bilo bi lepo da zajedno oduvamo svećice, velikih 35. Milane, ne znam da se slažeš na pola ste puta do završetka karijere možda, na pola puta mi ću. Tako bih rekla. Ali bilo bi lepo... Uspala kako me recine napravila. To je, to je otprilike. Ali eto, onda vas pozivamo, možda najbolje da ti odbrojavaš, Milane, pa da zajedno odvom svećac. Ajde, duži vedre. Danas vam je